evo ti će mi kažeš, ma nemoj, brate, otkud ti znaš? Da prestaneš lupit ćete majke mi, molim. Ma neću, prestane, kako možeš? Prestani, kad ti dobre, kažem nemoj, bre, čoče, pa nemoj to da radiš, molim, što radiš, brate, zato pusti. Zato što si nesposoban i zato što ne možeš to da trpim. Pa nemoj me, brate, ne znam. Idiote jedan ljudi. A što, mislim, čekaj, stani, brate, znači nema posla, brate, i nema posla. A šta radiš po pitanju da ga nađeš? Halo? Halo? Dobar dan. Đorđe ovde. Da, da. Pa evo da vam, ja rekao da vam se javim. Stvarno. Do, a, dobro. A, okej. Okay. Pa, da, znam, znam, žao mi. Žao mi je, važi. Okej, okay, doviđenja. Što si mutar, znači, šta je bilo? Pa ništa. Što kako ništa? Pa lepo. Što ti rekao? Pa ništa, brate, nema posla i... Mogu da ga pitaš, je možeš da očekuš... Pa pitao sam ga, vidio. Šta si pitao, čutao si, čutao pa nije, sebe. Brate, rekao sam, znaš, ono, pitao sam ga šta je bilo. Ajde, bre, jao, znači... Dobro, ajde, okej, okay, nemoj da se ne... Opet bolete, da me se da... Ne pipaj. Šta? Znači, ne pipaj me, ne spisobaj si, čekaj, zato što si ne... Zato što mesec i po dana ništa e, ne radiš. E, daj, brate, šta? A čekaj, čekaj, stani. Jel sam posla? Uvodi ti kredit i ga potrošiš, jer si skinuo aplikaciju. Pa dobro. Jesi ti retardiran, dobro, ili šta? Dobro, brate, nemoj da me... Nemoj, čovječe, za, ne, ali zašto se, znaš, mislim, zašto se deriš, brate, praviš ovdje scenu, razumiju se ljudi. Šta, zašto, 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 vaš muž radi? Recite, jel vaš muž radi? Nemoj, ja najmoj petnič gost. Ne, moj sin radi, snajka radi, ali bez obzira opet ima problema. Mislim, da, da, stvarno... Ja, što u petlju ženu je? Zato što moraš da shvatiš da si nesposoban. Je, izvinite, a da me bije, upravo. E, ne, neće da vas bije, ali pa kako neće mu udariti? Bori se da vi radite. Pa jeste morate to u redu. Morate progovoriti, morate, kaže, kjer dok ne zalaja, izvinite na izrazu, morate da idete da radite. Ako ništa, zabrnite rukavice, idite dobra, u klikom. Dobro, ali reci mi, ali reci... Evo, ja vam predlažem da idete... Ali reci mi, je li to u redu, je li to u redu da me mlati ovako na... na... Nije vas mlata, nego se gugla. Ovako, dozvolite, ako želite da dobro radite, idite u Padinskoj skeli fabrika Frikoma, radi dobro testo, povrće, voće, sladoled. Gospodin, njemu je to ispod časti. Ne, nije ispod časti. Verujte mi. Ispod časti, mi je samo jedno pitanje interesuje. Da li je u redu da ona mene ovako... Nije. Zašto ne buraš da te imate? Evo, samo da objasnim jednu stvar. Ovo, gospođo, ja vi ste, ovo je socijalni eksperiment, tamo vam je kamera, skrivi na kamere, gospođo. Neke, baš me briga, idite u omladinsku zadrugu. A imamo, mi radimo, mi smo novinari, provodimo istraživanje, da li je u redu nasilje na muškarcima. Nije taj, idi u fabriku da radi. Pa nisam bezobrazan, ti si bezobrazan, ti vičiš ovdje. Bezobrazan si mesecima, ništa ne radiš. Dobro, okej, ajde, nemoj da vičiš. Ti znaš znam, koliko se ja trudim, znam, znam, da izdržavam sve, i tebe, super, sve, i decu, sve, da ti uplaćujem kredit sve, koji ti preko noći dobre, možeš okay, da platiš da glupo ste, znači, pa ti, a dobro, no, gledeš, skloni mi se, skloni mi se, znači, što mu... E, nemoj praviš scenu na stanici. Skloni mi se. Evo, ja imam mnogo problema, bojim, da ne još plaću. Pa ne, nego, mislim, evo, neka kažu... A ne, ali što me biješ, bre? Dobro, zašto ga maltretirate sad? Da li radi ili ne radi, to je njegova privatna stvar je. To je njegova privatna... A privatna stvar njegova. Gospodine, ovo je socijalni eksperiment, stvar. Tamo je skrivena kamera i radili okay smo da proverimo da li je okej okay da žene mlate muškarce. Privatno, baš sam teo da stanem u zaštitu tebe.